Da li poznaje rad profesora Valtera Fajta i ako poznaje, šta može da kaže pošto pratim njegov rad? Pa, Valter Fajt je jedan nemački naučnik koji je ovako, da kažemo, pozitivan lik na naučnoj sceni. Ima stvari s kojima se ja ne slažem. Dobar je, što se tiče zdravlja, tu je najbolji. Što se tiče kreacionizma, tu je dosta dobar. Dosta dobar, iako ima neke stvari s kojima se ne slažem. Što se tiče teologije, tu ima neke interpretacije s kojima se ne bi složio do kraja, ali ima i dobra tumačenja. Tako da, generalno, jedan pozitivan lik, iako se ne slažem sa svim što priča.